pozdrav ljudi, evo vratili smo se iz bioskopa. Sad ćemo da vidimo. Ovo mi nije uradila video. To me užasno ljuti. Ali okej. Okay. Prešli smo 100.000 subscribera. Ćemo jednu vodu. Nismo primili ni jednu uslugu od prijatelja. To loše. Da se radim. Da vidim na work. $100 dobijem za 10 sati rada. Može. Sad ove mora da im šta je uradila. Kakav je video složila. Obliš. A ti i ja malo duže da odigram još neki video. Ups, čekaj. Quit. Prvo vidim da se naspam, da imam više poena. 762 nije loše. Znači nije loše. Go to shopping, samo da vidimo neku igru normalno da uzmemo, isto neku jaču. Da bi ona chat, brate, zašto mi smaraš, ženo? Igre, upselling. Ok, tu imam već. Battlefield 2. Zanimljiva igra, zanimljiva. Ja ću ipak da uzem ovu. Čekam da mi stigne. Okej, on ću trebam da je... What? Nešto mi je stiglo na fonu. Okej, da vidimo, itujemo. Itovat ćemo jedan sandvič. Idemo sa njom da igramo neku igru, a to je ta igra će biti baš ovo što sam je kupio. Zapravo... Ne, ipak će i dalje biti ova. Continue. Pomeri se tamo. Kako sam je gurnuo, ladnjaka sam je gurnuo. Nogama. Okej, ovo smo prešli. I will be back. Dobra, ajde, idi, ćao. I treba da ideš kući, ili koliko sati. 4 sata ujutru, šta ćeš? Ostaje da me tužiš kako te ovde dostavljam na radu. Na radno mesto, kao, moraš da radiš. Ne dajem ti platu i te fore. Zanimljivo, čekaj, vidimo šta ćemo da stavimo. To... To i... To. Okej. Okej, novi rekordi, super! Obišao video. Repair comp.
Ova igra. Neću da idem nikakav kurs, neću da je vodim. Mi daje veću platu, posle još mora da i platim kurs i onda mi još ono veću platu daje. Aj, to jest mora da je dam veću platu. Beži bre. Ajde idi da spavaš čoveče. Ti mala bi mogla da uradiš neki video. Može iz iste igre, šta fali? Ne. Samo make video. Gameplay. Znaš šta ti je činiti. Work. Ja idem na posao da zaradim još keša, treba mi. Naravno. Ivana chat, ajde idemo da pričaš, čekaj, ne, ja se će ovo da mi dođe. Ok, završi chat sa njom. Dobili smo experience. Možeš li jedan shadow na vrk? Možeš, ali nećeš da ideš. Idi gore. Idemo kom da kupimo, ja mislim da mogu da ga kupim. Koliko me pamćenje služi kad sam igrao kući, fuck, ne mogu da ga kupim. Zbog čega, ne znam. Request from friend, ok. Video je za PlayStation 2, pa jesi ti normalan čoveče. Shopping, ja mislim da dvojku nemam. Da moram da kupim. Jebem. Dobro, i onako ću dobijem više nego što sam... Dobit ću 350, a konzola košta 230. Tako da ću dobiti, plus sam 120. Show rezultat. Dobro. Publish video. Sada je šta trebam da uradim, gameplay. Mala, uradi gameplay za video. New Platius. Gameplay. A ja idem na posao. Fak, krenem da odmorim. Imam 100 dolara za onaj jedan posao od 100 sati, 10 sati. Kako njoj daju bolje ocene nego meni, vrate? Koji trip? Ja ne mogu da verujem. Work. Više nemam. Uff. Boli me vidi na ovoj. No thanks. No thanks. Boli mo. Želim, ne moramo da budemo prijatelji. To ne izigram budalo, ali ajde, okej. Work. I da odspavaš. Okej, sad otpričali smo da možemo da vodimo intervjue. Jej. To je dobro, naravno. Vidim da žitereš, da vidimo rezultate. Publish, of course. Do you wanna chat, no thanks. E, sad mogu da kupim novi kompjuter, jej! Za 500, može. Kupio sam neku krntiju za 500. To je oni kao što smo imali prvobitan kompjuter, još na početku. Tako da, sad može i ona da igra, mogu i ja da igram. U isto vreme. Tako da ćemo napraviti novi video. First impression.
Okej. Ići na gornji kompjuter. Znači na dvojku, fuck, moram dvojku da unapredim i to baš. Idem gore da vidim da kupim nove stvarčice za komp. Jep, odnosno novo kućište zapravo i sve ovo novo, ostalo. Taj komp što ide. PC Bird. Kućište. 500. Pih! Morat ću da mi kupim. Monitor. Nije, mouse. Webcam. Editing software. Nemam to, dobro je. Sad ću staviti ovaj, mislim. Nije. Jako ću spiskam sve pare, brate. Da, nek, spiskat ću sve pare. Tako. Znam ima koliko trebam da platim, sam imao 500. Wow! Znači, super. Work. Ovo je rezultat. Publish video, jako je loš. Pokušaj ponovo. Snimiš opet ovu igru. Sakupilo, ali sad koliko će to da bude dobro, vidjet ćemo. A, gubim subscribere. Super! Hoće li me zadesiti da mogu nekome da ispunim želju, neku uslugu, da mu uradim bilo šta, da bi dobio dodatne pare. Trebam da plaćam do prvog, ja mislim. Show rezultat. Dobro je napredovala. Tu kartu. Idemo da ti jedemo. Ovdje ćemo napravimo zajednički video ponovo. Energa se tiče. Sleep. No thanks. E dobro, ovi će povrati subscribere. I realno novac povraća. Dođi vam vala da pravimo lom. Što da ne? Challenge in the comment. Ludskest. Mm.
Recording, plot twist može bude... Simple goodbye. Vidi ovo ode. Vidi ode mala. Sada kao završila za danas. Završila je kad ja kažem da završila. Nimalo nije kuć što je se okrenula i otišla. I ni ćao rekli. Sada trebam da tugujem. Da kažem... Aj, ti me izneveri. Ovo. I onda ovo. I ovo. Super. Ubacim ovo, dobijem novi rekord. Ubacit ćemo ovo. A onda... Background music i art type. Publish video. E sad vidim, gdje je ova mala sad kad mi treba? Work. Sad kad mi treba, nigde ne. Mislim da mi snime neki video. Evo. Ne mogu da kliknem na nju. Make video beach. Tu zapravo play. Možeš na drugom kompu gore isto. Da radiš. Tako. A ja ću na ovo da vidim nešto. Idem na shopping da vidim koje su igre aktualne. Super. Sad čekam da mi stigne igra, da bi mogao da je snimim. Evo, stigla je. I objavim video, prva igra koja je tu, naravno. Proćem first impression. Glupo kad nema komentar, kad nema ovaj znak što mi treba. Ja sam mogu dijem barem da se naspavam, koji sam kreten. A next, neću imati za jedno. A loše je ovo, ispano. Volim ovo, neko objavit ću. Publish. Idi da spavaš, ročko moj. Thank you.
Ajde, ti napravi video za ovu koju sam upravo snimio. Možda napravim bolji. Nije možda, sigurno. Evo, vidiš. Ja koliko sam loše komentare imao. Svaka mi čast. Vidi, klopaj. Da na posao da zaradiš lovu. Promovisao sam ali kasno, bukvalno. Imaš video da izađe, ali dobio sam $371, brate, za taj video. Znači ja ne mogu da verujem. Kaže, trenutno je igra zauzeta. Zapravo nije, može se igra odmah. Super. Loading screen, ok. Dancing greeting. Tardiram, nema veze. Main menu. Sarcastic comment. Puh. You found a hidden item. Ok. Game intro screen. Short comment. Laughing man. Endless conversation screen. A 6 super. I nemam za ovo ovde. Znači da uzem ovo. E, idemo da izeditujemo. Ok, uradit ćemo. Da mi pošalj igru, naravno. Evo, jebe mi se komp ovdje već. Posla mi igru, jej. Možda se stavio ovo. Radnji sa njom. Pošto je moj komp trkava. Computer is working. Super. Ajde, sad možemo valjda. Treba sam ovu drugu, fuck. Cutscene, serious.com. Za ovaj cutscene nemam pojma šta trebam da kliknem. A već me nervira. Ti
i ovi imam 9, a ostale mi još 4 ove. To čisto sumnjam da će završim do kraja. We got all loots. Dobre. Pa, loading device. Shit. Je ima od jedna, ali nema koja meni treba. Okay. Saying goodbye samo. Super. Sad moram da izeditujem. Treba od dozgo na dole da se spusti. Ali ne ovo. Tam se ne znam koji da stavim. Svaka druga bit će suvišna. Stavit ću ovako. Ja još sam pogrešio video. Pogrešan sam uradio video. God damn it! Njako sam pogrešan video uradio. Nema šanse do 31. gurati. Koji sam debil? Ok, to je bilo to od mene, hvala što ste gledali. Mi se vidimo u narednoj epizodi, tada budete pozdravljeni. I vidimo se. Ćao!